ko se s kim ušemio, ko je po kome opleo i šta se sve dešavalo poznatima ovih dana. Samo u Showbiz Clubu na Svetskom radiju. Ćao svima, ja sam Katarina Žiković, a vi slušate Svetski radio. Katarina, nove pesme su tu, ali ti si nekako nova, neki novi imidž, nešto, šta je to? Pa nije novi imidž, ja inače stvarno ne volim da nosim haljine, najlepše se osjećam u pantalonama i sako, ali haljine nosim zato što moram i zato što mi je posao takav, ali u ovome se osjećam onako najopuštenije i to sam u stvari ja. Da. Jel muškarci padaju na ovakav stil žena ili na recimo one koje su malo provokativno obučene? Pa, znaš šta, svaka žena mora da zna da ponese to što nosi u stvari i da i stoji kako treba. Tako da ako se žena osjeća seksipilno onome što je obukla, znači da će biti seksipilni muškarcima. Slušaj, ti kažem, pored tog sakoa, tih pantalona, te kravate, košte, samo ti fale naočare još da budeš onako prava seksi učiteljica, ne? A znaš odakle mi je kravata? Odakle? Uzela sam, pošto sam bila kuma na svadbi u Leskovcu, pa sam pozajmila tako od mog kumića koji se ženio i on, pošto je vidio da ja ne skidam, čovjek mi je poklonio. Savršeno, da. super, da. Odlično. Reci mi, kad smo već kod svadbe, je li ima nešto u planu možda ili... Pa da, misliš... Evo na svadbi ovo. Što se posla tiče, da, radim svadbe naravno, ali što se moje svadbe tiče, bit ćete obavešteni kada se bude desila, vi ćete biti pozvani. Što se ovaj dragi domić ovako izviruje ovde, da čuje? Zato što me u stopu prati, gdje god sam ja tu i oni, ja prosto ne mogu da se otkačim od njega. Da. Zato što kaču, volim. Ali samo da vam kažem nešto. Sa njegovim CD-om se slikao Ronaldo, Messi, najjači ljudi u svetu, tako da, na svetu, tako da je meni zaista čast što je on moj drug i što me prati u stopu. I ti si se slikala sa njegovim CD-om? Pa i ja, pa mislim, pored Ronalda, Messija i tako, pored ove Melanie Trump, moram i ja da se uslikam. Jel ti Ronaldo lajkovao sliku? Pa ne znam, vidjet ćemo. Nisam provjeravala Instagram, ali pretpostavljam da će lajkovati, to se podrazumelo. E, slušaj, ti kažem, znaš li da je nekim našim cicama odavde lajkovao slike? Mislim da je čak i Soraj lajkovao jednu. Super. Nisi čula se to? Ne. Dobro, reci mi, kad su nove pesme u pitanju, ono što je vrlo interesantno jeste ovo gori sve, nešto, šta gori, Katarina? Da. Šta si zapali? Ti, Katarina, da se poveš to, gori sve, pališ vatru. Neverovatno, gori sve je tako prošla dobro da je jedna od najslušanijih pesama na YouTube-u. I mnogo mi je drago, mnogo sam ponosna, naravno i može ti se može. I stvarno sam mnogo srećna zela jer do sada sve što sam objavljivala, sve nekako bilo na mišiće dobro, ali opet imala neku određenu grupu, kako bih rekla, morala sam mnogo više da se potrudi da to bude kako treba. Ovo nekako ide baš lako i to je to, baš sam srećna i samo neka nastaje tako da... Ono što je vrlo interesantno jeste da tebe narod mnogo voli u Srbiji. Čime si ti to zapravo kupila narod? Ok, tu su i pesme, tu je sve, ali šta je to što je tebe posebno izdvojilo? Kažu da si nekako narodska. Da, nikad nisam pričala o sebi, no, mislim, ne volim sebe da hvalim i ne volim da ja iznosim neke svoje pozitivne osobine. Jednostavno, jako sam spontana, jako sam iskrena, jako sam emotivna i jako dobronamerna, zaista sam dobronamerna. I mislim da mi je mnogo pomogao i onaj reality u kom sam bila, gde su, jako sam bila jako mlada, imala sam samo 20 godina, opet te neke osobine, to su neke osobine koje ne mogu da nestanu, ne mogu da se promene, a to je ta iskrenost, spontanost. Da. To je to. Da. To su ljudi prepoznali, definitivno. Reci mi, šta je sad u narednih dana i u narednom periodu u planu? Ide slava, pa ide i nova godina, pa i srpska nova godina. Ide slava, moja porodica zajedno sa mnom, slavimo Svetog Arhanđela, ići ću za Leskovac, bit ću sa njima par dana, zato što slavu obožavam naše prijatelje koji dolaze, obožavam slavsku trpezu koju moja majka sprema i slavi se jako rado. Čekaj, šta mesi Katarina, domaćica? Pa ja zaista ne stižem ništa da umesim jer nisam kući, a i ne znam iskreno da pravim ništa. To uglavnom majka kad mi da tako neke instrukcije da je pripazim nešto i to uglavnom zabrljam nešto ili zagori ili
tako da je ona sve preuzela na sebe. Znači ti, Katarina, na svoju sopstvenu slavu dođeš kao pravi gost? Na svoju, pa ne, znaš šta, oni spreme, ali uglavnom nekako kako vreme ide, kako godine... Ćao, ljubav. S godinama kao da ja preuzimam malo tu neku ulogu domaćina, u smislu da dočekam, da ispratim, da ispoštujem, a mama i tata su ti koji su zaduženi za slavsku trpezu. Odlično, hvala ti puno, super izgledaš, odlične su ti pesme i samo nastavi tako. Hvala, Zeli, hvala. Ko se s kim ušemio, ko je po kome opleo i šta se sve dešavalo poznatima ovih dana, samo u Showbiz Clubu na Svetskom radiju.